Jel uzela? Šta? Ne znam, neku čašu iz Meka. Se vrati. Sad ćemo da vidim. Ali pogledaj se uredno u bijelom, pogledaj. Ti kažem bele sandale, bela suknja, bela tašna, beli žeži, pa bela i kanta. Ježi. Pa bela i kanta. Ovo je snimak, znači da... A ne vraća se? Šta radi? Pije. Pa daj malo je približi, malo krupnije. A povratit ću! Čekaj, vidimo šta će tamo dalje sad. Joj! Poveća je malo. Ne mogu, Ivana, bježi. Nema je, gotovo otišla je.